Poštovani gledalci, želimo vam dobro veče. Ekonomske teme i predstojeći izbori i večera su na dnevnom redu emisije Reakcija. Naš gost Vladimir Orlić, kandidat za narodnog poslanika na listi Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, i član predsedništva Srpske napredne stranke. Gospodine Orliću, dobroveče i dobrodošli u studio Sremske televizije. Dobroveče, bolje vas našao i dobroveče svim gledalcima. Iz Beograda u Srem, kako je izgledalo to putovanje i taj prvi utisak o Sremu? Znate kako danas ljudi često kažu, i to kažu sa dobrim razlogom, kada je put dobar, lako se stiže i utisci su uvek posebno dobri. Cela Srbija nam je danas i po tome, po tim putevima to vidite možda lepše i slikovitije nego da vam bilo ko nešto objašnjava, dosta drugačija zemlja. I činjenicom da je danas Srbija značajno drugačija nego što je bila u nekim godinama iza nas, pre 5, 10, 15 ili više godina, mi pre svega razgovaramo o toj činjenici, razgovaramo sa ljudima, svi mi koji predstavljamo izbornu listu Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Govorimo o velikim i važnim stvarima koje smo uradili prethodnih godina. O svemu onome što je suštinski promenilo lice naše zemlje. I to jesu ti putevi, to jesu i nove železnice, sve ono što smo uradili i u zdravstvu, u obrazovanju, brojne institucije, objekte koje smo nekada mogli samo da sanjamo, mi smo pretočili u realnost. I radili smo na tome ozbiljno, radili smo naporno, pokazali smo da kada se vodi odgovorna politika, mnogo toga što se nekada ni vi ni ja možda ne bismo usudili da zamislimo, što je običnom čoveku bilo možda samo san, ipak može da postane i stvarnost i realnost. I to je veoma važno da ljudi razumeju, ta velika i važna, suštinski važna promjena, nešto što moramo da sačuvamo ovog aprila. A šta kažu građani sa kojima razgovarate, kakve su povratne informacije? Vide ljudi sve. Vide ljudi, odlično razumeju sve, i kada mi kažemo dela govore, mi upravo i mislimo na rezultate koje ne morate nikome posebno da objašnjavate. Čovjek ih vidi sam. Vidi, primjera radi, autoput tamo gde ga nije bilo. Miloš Veliki nekada je bio samo tema. Sad je već par godina on sušta realnost, nešto što koristi svima. Potpuno promenio lice zemlje u tom smislu. Vide i koridor 10, koji je decenijama, bukvalno, tamo još od Titovog vremena čekao da dođe neko dovoljno sposoban da uradi to do kraja, tako da to bude u punoj dužini i u punom profilu, u punom smislu, autoput svuda. Vide to ljudi na jugu koji žive u neposrednoj okolini i onog južnog kraka koji smo završili ka Severnoj Makedoniji, onog istočnog koji ide ka Bugarskoj, ali vide mnogim drugim mestima. Vidite i vi da više nije priča, nego je konkretan plan koji se realizuje. Fruškogorski koridor koji ide od Novog Sada, ide ka Rumi, autoput treba dalje da poveže ka Šapcu, treba brza saobraćajnica da se nadoveže na trasi Šabac-Loznica, to se sada radi, to se sada realizuje. I to je jednako realno kao i ovo što smo uspeli da napravimo, kao što je realan primjer radi Moravski koridor, brojni drugi pravci koji mi sada radimo, 10 autoputeva u ovom trenutku, zamislite taj broj. Fantastičan, veličanstven broj, a nekada niste smeli da se usudite, da pomislite da je to realnost, da je moguća takva realnost. Danas jeste moguće i to smo pokazali. Dakle, toliko radi Srbija u ovom trenutku, tih više od 1100 km autoputa što je urađeno ili se radi u ovom trenutku, pokazuje suštinski drugačije lice zemlje. Ljudi to vide, osjećaju to, ne morate da im objašnjavate posebno. Kao u ostalom, i ako pričamo o infrastrukturi, sve drugo što vide sami. Na primjeru vašeg mesta, Šida koji se nalazi ovde, gde mi snimamo danas emisiju, ljudi vide i ulice koje se rade u samom Šidu, ali i sve one pravce koji se realizuju prethodnih godina u okolini. Preko 40-50 km ratarskih puteva. I ljudi znaju, aha, neka politika je to morala da napravi. To je neki rezultat koji je morao da se obezbedi, da se sa neke strane finansira. Nije to palo s neba, to smo izborili. Za to smo radili i to smo napravili. Iza nas su dve teške godine koronavirusa. Kako smo uspeli da ostvarimo ekonomski rast i razvoj? Ekonomska baza nam je omogućila da možemo i da ulažemo u zdravstvo, a i da danas pričamo o ovoj infrastrukturi uopšte. Jer znate da nije bilo dobre ekonomske pripreme, da mi nismo našu državu doveli u stanje da može da obezbeđuje više plata, više penzija, da nismo obezbedili pre svega investicije koje omogućavaju da se ljudi zaposle, ali da nam i plate rastu, mi ne bismo ni imali supstancu iz koje bismo mogli da finansiramo sve ostalo. Između ostalog, i da ulažemo u zdravstvo, i da se borimo protiv koronavirusa, ali i da radimo sve one stvari, ostale stvari na koje smo godinama čekali. I tu, naravno, priča uvek mora da počne od onoga što smo radili u ekonomiji. Borili smo se za svako radno mesto. Borili smo se za to da dovedemo investitore.
I to smo radili bolje i uspešnije nego svi ostali u regionu. Čujete da danas mnogi ljudi sa ponosom govore o tome. Mladi narodni poslanici koji su kandidati sa izborne liste Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, govore sa velikim ponosom o tome da je jedna Srbija 2021. godinu završila kao ubedljivo najbolje mesto za investitore. Više smo privukli tih investicija nego svi ostali u kompletnom Zapadnom Balkanu zajedno. Dakle, jedna Srbija dvostruko više nego svi ostali zbirno zajedno. Koji su to mehanizmi kojima država bude vetar u leđa privredi? Kao što vidite, kada dovedemo investiciju negde, između ostalog, zbog toga i vaš kraj je udar na vest u Srbiji ovih dana. Jer lično predsednik Aleksandar Vučić je došao ovde da o jednoj investiciji čak i u ovako teško vreme govorimo i da započnemo veliki i važan rezultat u tom pogledu. Šida, Dašavci bili su udar na vest u Srbiji prethodnih dana upravo iz tog razloga. I onda vi vidite da kada na taj način razmišljate, kada obezbeđujete da ovde otvaramo nova radna mesta, vi onda suštinski imate podlogu da radite sve ostalo. A nije to nikome drugom tema na taj način danas. Jer vidite da je teško vreme svuda, i u Evropi i u svetu, zbog globalnih izazova i ekonomskih i bezbednostnih, kako god hoćete, na istoku Evrope. I šta se dešava kod drugih, pa onda to malo uporedite sa situacijom koju imamo kod nas danas. Mi smo uspevali da i u vreme pandemije obezbeđujemo radna mesta, naravno, tako što je država pokazala da postoji, da može da to podrži sa svoje strane. I mi smo zaista kao država obezbeđivali podršku za svaku investiciju. Ne stidimo se toga, ponosni smo na to da kažemo. Privukli smo fabrike ovde. Lično ih otvorio Aleksandar Vučić preko 250 u prethodnih nekoliko godina samo. Zato što smo pokazali da umemo da ponudimo više nego bilo ko drugi u regionu. Bolje uslove pre svega. Putevi o kojima pričamo, to direktno motiviše investitore. Druga infrastruktura, negde gde uvedemo ne samo struju, internet, koje danas traže svi, svi za njih pitaju, nego se gleda imali tu i vodovodnih instalacija, imali kanalizacijonih instalacija, sve ono što Srbija danas radi. A nažalost, i to je čekalo decenijama da se pojavi dovoljno odlučna i sposobna politika pa da najzad obezbedi. Sve to su dobri razlozi koje mi dajemo svetu da dođe ovde, da ovde investira, da uloži i da onda bude dobro i nama i drugima. Očekujemo da se ovih dana pusti u rad i pruga Beograd-Novi Sad. Da se pusti u rad za komercijalnu upotrebu i to vam je takođe jedan od fantastičnih primera suštinske razlike između Srbije kakva je danas i onoga što je nekad bila. Jer da vas je neko pre 10-20 godina pitao, a šta vi mislite? Je li moguća zemlja ovde kod nas u kojoj idu vozovi brzinom od oko 200 km na sat? Ljudi bi samo slagnuli ramenima, ne bi niko u to verovao. I vidite, i to smo promenili. I to je takođe jedna od stvari o kojima govorimo sa ponosom i u kojima je lično učestvovao, lično doprinao predsednik Srbije Aleksandar Vučić, kreator, budimo oko toga potpuno otvoreni, tvorac i lider politike koja tu vrstu istorijske promene donosi u Srbiji. Dakle, ne samo potez Beograd-Novi Sad. Naša ideja je da na isti način modernom, super brzom železnicom povežemo i ostatak zemlje pravcem ka severu, da to bude naša veza sa Evropom, ali da istu tu infrastrukturu radimo od Beograda i ka jugu, da i Niš povežemo na taj način i naravno da ljudi vide koliko je to drugačije i bolje, šta sve danas možemo, ali da to ljudima služi. Jer i taj put, i ta pruga, i fabrika svaka, sve je namenjeno i smisao ima ako ljudima služi. Ako od toga neko oseti da bolje živi, da lakše može na posao da ode, da deca mogu da mu odu u grad na školovanje, ali da imaju dobre razloge da ostanu kod svoje kuće i da tu vide svoju budućnost, da tu planiraju život dalje, pa i svoje porodice sutra. Dakle, sve su to načini da mi obezbedimo mnogo više života i budućnosti ovoj zemlji za sve. I one koji danas ovde žive i koračaju sa nama ulicama naše lepe zemlje, ali za sve one koji će tek doći. Da li se svi krajevi Srbije ravnomerno razvijaju? Svi se razvijaju svakako. Naravno, negde je to brže, negde sporije, ali uvek je naša želja da to bude samo bolje i samo u plus da se kreće. I to zaista možete da primetite kod ljudi svuda. Dakle, od Subotice da krenete pa na dole sve ka Bujanovcu, svuda ćete videti da će ljudi koji je iskren i realan da vam kažu bolje jeste. I ne može da bude drugačiji odgovor jer ljudi ipak dobro pamte koliko god se trudili oni koji se nalaze na suprotnoj strani političkog spektra, koji se sami deklarišu kao protivnici Aleksandru Vučiću i njegovoj politici, pa vam tvrde svakoga dana ne valja ništa i nešto je strašno loše, ipak se ljudi dobro sećaju kako je bilo u njihovo vreme, imaju šta da uporede sa situacijom danas. I onda, i to ne morate da objašnjavate nikome posebno. 320 evra bila je prosečna zarada u ovoj zemlji pre 10 godina. Tih 320 evra prosečne zarade, vi da uporedite sa 635 je izmerena bila u decembru mesecu prethodne godine, dakle, nedavno. 635 u proseku evra sa 320 evra u proseku.
to je dovoljno jasan i ozbiljan odgovor na svako pitanje je li nešto promenjeno na bolje. Jeste i tekako. O minimalnoj zaradi da ne govorimo. Znate, ne možete da se ne smijete danas kad slušate koje kakve bajke i obećanja. Vidim, Dragan Đilas ne zna više šta će sam sa sobom, pa je rešio da obećava i ono što mu nikad na pamet palo ne bi do juče prekjuče, to je još jedan od pokazatelja očaja, kaže, on obećava, garantuje minimalnu zaradu 42.000 dinara u ovoj zemlji, samo da se nekako dočepa vlasti. Ponovo. I onda ne možete da se ne nasmejete ako znate da je u vreme kad su ti ljudi imali apsolutno sve poluge moći, mogli da rade što god su hteli, mogli da vode politiku, cena, zarada, kako god su želeli. Prosečna zarada, prosečna, minimalna u ovoj zemlji, bila 15.900 dinara. Je li tako? E sad, neko vam kaže, obećavam vam 42.000 minimalaca, a pružao 15.900. I to danas kaže, ne zato što očekuje da mu verujete, zna i on kakav je utisak ljudi kada takvu laž mogu da čuju, nego samo da pokaže kako, eto, ne treba da budemo zadovoljni time što smo uspjeli da podignemo sa 15.900 u ono vreme na 35, više od 35.000 danas. Pa mi prvi kažemo, ne smatramo da treba da budemo zadovoljni tim i da je kraj. Ajde da budemo pošteni. Koliko je puta 35.000 bolje i uspešnije od 15.900? Pa više nego duplo. Tako da, koliko god neki pokušavali da nam objasne da treba da budemo strašno nezadovoljni, ljudi su ipak u ovoj zemlji ozbiljni, racionalni i znaju. Dok se krećemo u plus, to je itekako dobro. Jer kad pogledate šta se dešava tek kod ostalih, onda vidite da je Srbija pokazala da može za svoj narod da uradi mnogo više nego neki veći, uspešniji, jači, ako hoćete, od nas prethodne dve godine zbog pandemije, ove godine zbog još veće krize koja potresa Evropu. Vidite šta se dešava sa radnim mestima u celoj Evropi. Dakle, nestaju preko noći. Gube se milioni radnih mesta. Prethodne dve godine su ih gubili i u Austriji, i u Nemačkoj, i u Francuskoj, a mi smo uspeli, zahvaljujući dobroj ekonomskoj bazi koju smo imali, zahvaljujući mudroj politici. Šta je ono što investitore opredeljuje u Srbiji? Mudroj politici koju smo vodili. Ovo je važno da vam kažem, da ljudi čuju, da sačuvamo stotine hiljada radnih mesta. To nije moja analiza. Međunarodna organizacija rada je izračunala i rekla, s onih blizu 9 milijardi koje je Srbija tokom borbe protiv pandemije ubrizgala i u privredu, ali i zaštitila svoje stanovništvo, obezbedila ljudima i penzionerima podršku i mladima podršku i lekarima posebno i ugroženim ekonomskim grupama, mi smo sačuvali, kaže Međunarodna organizacija rada, više od pola miliona radnih mesta. E, to vam je pokazatelj te razlike i šta Srbija danas može. Dakle, mi smo uvek za investitore bili dobro mesto, mesto na kom oni mogu da uspešno posluju i sa koga mogu da organizuju dobar izvoz. Jer vidite šta smo radili, primjera radi, sa onim fantastičnim investicijama u Smederevu i Boru. Reč je o projektima sa našim kineskim partnerima. Mi smo naravno sačuvali i te gradove i kompletne okruge, regione zemlje. Ali te su firme došle, ne da to bude socijalni program bilo kome, nego da zarađuju. To su danas najbolji, najveći izvoznici iz Srbije. I Železara i Rudarsko-topioničarski basen. I svi ostali koji u Srbiju dođu, oni znaju, to je za njih dobro mesto. A mi kažemo, za naše ljude najvažnije što ćemo mi moći da obezbedimo nova radna mesta, bolje plate vremenom i, kao što vidite, ne samo da smo ovu zaradu i prosečnu unapredili i nezaposlenost smo drastično smanjili. Sećate se preko 26% nezaposlenosti u vreme onih tajkuna iz bivšeg režima, što će danas da vam kažu da ne valja ništa. Je li to bilo bolje nego što smo danas na nivou Srbije doveli nezaposlenost u okviru 10%? Neke sremske opštine imaju nezaposlenost ispod 5%. Ispod 5%. I sad zamislite to. Vi da kažete nekom u Evropi nezaposlenost 5%. Znate, za njihove standarde, za njihovo poimanje, šta bi oni na to odgovorili? Oni bi rekli, onda je to završen posao. Jer tamo, kad kažete nezaposlenost 5%, oni smatraju, završili ste sve. Uvek ima taj neki broj ljudi koji prosto ne traži posao i ne želi da ga nađe uopšte, tako da ko dođe do 5%, on je zaposlio sve. A vi kod nas imate u jednoj Srbiji, imate čak i opštine u kojima je nezaposlenost zabeležena, zvanična, ispod 5%, zato što smo tu doveli veliki broj investicija. Dakle, to vam je pokazatelj države koja zaista može da se bori za sebe, za svoj narod, za njegov interes, da se takmiči i sa onima na koje smo nekako navikli da su od nas bolji u svemu i nismo se ni usuđivali pre deceniju, dve, da se sa njima takmičimo ni u čemu, osim možda u košarci. A danas Srbija pobeđuje u onim disciplinama u kojima smo nekada bili onako na silu terani da smatramo da nam je mesto na repu, na začelju i da nikada ne smemo da se nadamo da ćemo da budemo bolji od toga nego samo da tavorimo. Znate gde smo se nalazili? Evo, na primjer, u zdravstvu. Tamo negde godine 2012-2013, u vreme kad je narod oterao bivši režim, ove tajkune i lopove. Pogledajte svetsku ranglistu, evropsku ranglistu, evropsku zdravstvenih
usluga zdravstvene zaštite srazmerno broju stanovnika. Srbije na toj rang listi tada nije bilo. Nije postojalo uopšte. Dakle, ne da je bila poslednja, pretposlednja. Nije bila uopšte. Zato što su tada smatrali da mi nemamo ni jedan uporediv parametar, ne možemo uopšte da se kotiramo. Zdravstvo u Srbiji, da ste pitali nekog u Nemačkoj i Francuskoj, rekli bi, koliko znamo, ne postoji. Danas Srbija, na toj istoj rang listi, nalazi se na mestu koje govori da je bolja i uspešnija nego 14 država članica Evropske unije. Zamislite to. Da vam je neko tada, pre 10-20 godina, rekao Srbija će da ima zdravstvo koje, kad Evropljani izračunaju i sami kažu, je bolje nego u 14 država članica Evropske unije. Ne biste verovali. Ko ni za onaj brzi voz? Ko ni za priču o tome da ćemo da radimo 10 autoputeva u istom trenutku? A sve se to zaista dogodilo. Zdravstveni sistem je izdržao razliku. Tešku situaciju sa koronavirusom. Jeste, i to je jedan od pokazatelja da mi zaista u teško vreme možemo da se borimo uspešno, ali za to postoje preduslovi. Dakle, osnovni preduslov su uvek mir i stabilnost. Mi smo uspeli da ih obezbedimo tokom pandemije i da vodimo mudru, uspešnu politiku i na taj način smo se izborili i u zdravstvenom sektoru i u svakom drugom. A to je važno i za ovaj aktuelni trenutak, jer u vreme velikih ogromnih izazova, kada rekao sam već na koje sve načine su u problemu svi u Evropi, važno nam je da sačuvamo mir i stabilnost i da nastavimo na taj način da vodimo politiku koja će dalje da ulaže u zdravstveni sistem. Vi vidite šta mi radimo danas. Dakle, u vreme kada apsolutni je haos svuda, na sve strane, kada ljudi ne znaju da li će imati ono što im je potrebno elementarno za život, da li će imati struju u Grčkoj, recimo, gde je 500% poskupelo, da li će imati gas u Rumuniji gde je 383% skočila cena, gde su restrikcije na sve strane. Srbija otvara jedan klinički centar. Pričamo o zdravstvu. Klinički centar Srbije smo čekali koliko? Isto samo nekoliko decenija. Samo. Kad smo ga uradili? U ovo vreme. I pokazali smo da i to možemo. Dakle, nešto divno, fantastično što će da služi svima u ovoj zemlji, što nije samo za Beograd, što je za sve u ovoj Srbiji. Juče predsednik Aleksandar Vučić lično obišao i otvorio kliniku Dedinje 2. Dakle, najbolji kardiovaskularni centar, ne samo u ovom delu Evrope, nego, boga mi, ima u malo širim okvirima. Kad vidite tamo da mi imamo sada najsavremeniju aparaturu, tehnologiju koja je neki miks onoga što imate u Americi i što imate u Japanu, da vi imate u jednoj Srbiji. Nekada je takođe bilo potpuno nezamislivo. Koliko je poboljšan status zdravstvenih radnika? I to je zanimljivo zato što to ste mogli da čujete direktno od mladih lekara koji su juče bili na otvaranju Dedinje 2. Videli ste možda i vi gledalci u direktnom razgovoru sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem šta kažu ti mladi ljudi. Kažu, mi smo ovde pronašli našu Ameriku, našu Nemačku i naš Japan. Dakle, mi smo ovde pronašli onu budućnost koju smo sanjali kada smo učili, studirali i zamišljali da budemo jednog dana na dobrom mestu, da radimo sa najboljim mogućim aparatima i da se bavimo najboljim mogućim temama. Dakle, oni su pronašli svoju budućnost, prepoznali u svojoj zemlji. I onda vidite na taj način da oni osjećaju da su se stvari promenile. I pogledajte samo, ako pričamo o uslovima, prosečnu platu, medicinske sestre pre 10 godina, uporedite s današnjom. Lekara onda i danas. To su promene od plus 70-78%. To su ogromne promene. I to su sve jaki dokazi da zaista ljudi možemo mnogo toga ako smo spremni da se zajednički borimo, ako smo spremni zajednički da radimo i ako u svakom trenutku vodimo računa da vučemo ispravne poteze, promišljene, odgovorne i da čuvamo, to nikad nije previše da se ponovi, mir i stabilnost. Da na taj način samo možemo da guramo stvari u dobrom smeru. U doba kada su veliki problemi na sve strane, kada su izazovi ogromni, to je jedini pravi recept za dobru budućnost. Sve ostalo, šta god vam ko pričao, koliko god se trudio da bude zanimljiv, agresivan, mahao rukama, dizao glas, sve ostalo je čist avanturizam i ozbiljno kockanje sa ne samo onim što danas imamo, nego sa bilo kakvom šansom za budućnost. A mi ne smemo da dozvolimo nikada da ugrozimo budućnost, ne samo ljudi koji su u Srbiji danas prisutni, nego oni kojima sve ovo treba da ostane. Jer to je poenta, da sve ima nekome da ostane. Razgovor nastavljamo posle reklame. Ono što bih da vas pitam na početku drugog dela emisije, kako ste zadovoljni radom parlamenta u prethodnom periodu? Ozbiljno se radilo i u našoj Narodnoj skupštini. Dovoljan pokazatelj vam je tu recimo i činjenica da mi nemamo zaostalih akata. Dakle, sve ono što je bilo predviđeno kao posao za našu Narodnu skupštinu, mi smo sa svoje strane uradili. Naravno, imate tu, kao i na svaku drugu temu, i one reakcije druge strane koje će da vam kažu da ne valja ništa, da je to katastrofa. I nikada nisu birali reči kada su sasipali lavinu uvreda na račun naših narodnih poslanika iz jedne jednostavne činjenice što ovi predstavnici onog najekstremnijeg dela bivšeg režima, onog njegovog tajkunskog dela,
uz navodnu priču o bojkotu 2020. godine nisu ni imali nikakve mandate, nisu ništa ni osvojili, pa nisu ni bili prisutni tu i onda je njihov rezon, ne valja ni skupština, ni ništa što ona radi, samim tim što oni kao nisu tu. Mada ja tu uvek imam jednu stvar da primetim, nikakve razlike nema, znate, između situacije kada oni negde imaju neke mandate i kada nemaju. Ja znate zašto? Zato što je efekat uvek isti, njih nema. I kada imaju mandat negde i kada ga nemaju, oni nisu fizički prisutni. Sećate se da su kompletan onaj saziv 2016. do 20. iako su imali mandata 40-50, onako svi nagomili zajedno, proveli šetajući se po Beogradu, na sednice dolazili nisu. Jer znate možda da su recimo u Skupštini grada Beograda oni takođe prisutni sve vreme, ali na papiru sam. Ne dolaze na sednice, ne zanima ih ništa. Jer znate možda vi gledaoci, malo ko je to uopšte pratio, da je recimo Dragan Đilas 8 godina uzastopno jedan odbornik u Skupštini grada Beograda. A ne znate to ljudi zato što nikad ga nećete vidjeti da sedi na sednici, da tamo nešto radi, da o nečemu govori, da se za nešto zalaže. Njima je sve to dosadno. Dakle, 8 godina taj čovjek ne dolazi na sednice, ali uredno prima odborničku naknadu. Mi se na te stvari i takve pojave ne obaziremo previše, mi smo se uvek trudili da sa svoje strane maksimalno radimo. I sve ono što se u državi danas radi. Mora i to je neka vrsta obaveze za sve nas koji pripadamo u politici koju predvodi predsednik Aleksandar Vučić. Ne samo ljude koji se sada nalaze na našoj izbornoj listi Zajedno možemo sve, nego one koji podržavaju tu politiku, učestvuju u njenom sprovođenju na bilo koji način. Moramo da pokažemo tu suštinsku razliku. Dakle, da odgovornosti u odnosu prema državi danas mora da ima onoliko koliko ga nije bilo u neko prethodno vreme. Jer bez toga ne možemo da pravimo ni razlike na bilo kom drugom planu. Ne bismo mogli da pričamo o putevima koje danas imamo, onda ih imali nismo. Ili o ovim kliničkim centrima koje danas radimo i otvaramo, a koji su nekada bili samo san. Da je bilo drugačijeg odnosa prema poslu, prema državi, prema narodu, njegovim potrebama, dakle, za nas tu postoji samo jedan pravi način, a to je onaj koji je ličnim primjerom postavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. I to stvari menja u Srbiji i čini ovu državu istorijski drugačijom zemljom. Ko je udružen pod sloganom Zajedno možemo sve? To su svi oni ljudi koji dele ovu viziju uspešne, napredne Srbije, koji mogu da kažu da nam srcu leže svi ovi rezultati o kojima govorimo danas. Dakle, svi oni koji, kada se osvrnemo na nekoliko godina unazad, mogu da kažu ovo smo podržali i ove vredne, velike stvari koje smo napravili, ima u tome i našeg doprinosa. I kada pogledate našu izbornu listu kako izgleda ovog proleća, vidite tu fantastična imena. Ali od svakog od njih čujete baš ove reči koje vam govorim ja sada. I od naše čuvene doktorke Danice Grujičić i od Stojana Radenovića, fantastičnog matematičara, naučnika, koji je čovek, kažu, najcitiraniji, najuticajniji naučnik s ovih naših prostora poslednjeg Milutina Milankovića. I od doktorke Zdravković, koja vodi računa o našem KBC-u, Bežanijskoj kosi, doktorke Begović koja je uspostavljala vatreno oko u našoj zemlji, čuvenih glumaca, čuvenih sportista, velikih imena koji se nalaze na našoj izbornoj listi, od svih njih čujete bukvalno ove reči. Vidimo da se u Srbiji nešto fantastično dešava, vidimo da se ta zemlja menja na bolje i hoćemo da učestvujemo u tome. Puno nam je srce da damo svoj doprinos i da kažemo u nečemu što je promenilo u onom suštinskom, fantastičnom smislu lice naše zemlje, mi smo dali svoj doprinos. Što bi rekao Stojan Radenović, da negde tamo za 20-30 godina kad budu kazali, te su se dobre stvari desile u to vreme. Da negde bar u fusnoti piše i moje ime. I da kažu, i on je učestvovao u tome, u onom tamo autoputu novom koji imamo, jedan komadić on je svojom rukom postavio. To je naš odnos i od svih ljudi koji pripadaju politici, koji predvodi Aleksandar Vučić, predsednik Srbije, svih ljudi koji se nalaze na našoj izbornoj listi Zajedno možemo sve ili je podržavaju na bilo koji način, čućete isto. Hoćemo da učestvujemo, hoćemo da se borimo za to da Srbiju suštinski menjamo. A kome se obraćate u kampanji? Svima. Svaki čovek u ovoj zemlji za nas je podjednako važan. I to ste videli takođe na milion primera. Znate, nikada niste mogli da čujete nas sa jedne strane, da ljude delimo, da ih omalovažavamo na osnovu toga gde žive, čime se bave. Niste nikada mogli da čujete od nekog od nas da sa nipodaštavanjem, na primjer, govori kao što rade ovi tajkunski kandidati o Marinkovoj bari u Beogradu ili o Borči, zato što im je to valjda izvan njihovog kruga u kom se nalazi ta samoproglašena, umišljena, lažna elita. Za nas je svaki čovjek u ovoj zemlji uvek bio jednako važan. Videli ste da je i prvi skup koji je pravila naša izborna lista bio u Merošini.
i dok su se ovi drugi podsmevali tome, kao niste mogli neki veći grad da izaberete pa da napravite prvi miting, Aleksandar Vučić je govorio baš o tome, mi volimo svakoga ko živi ovde, jednako kao i svakog drugog čoveka u ovoj zemlji. I punog srca dolazimo u svaki kraj. Tako da u svakom mestu nama je važno da možemo da pokažemo da se nešto dešava, da se nešto novo događa, da ima više budućnosti nego ranije. I ovde kod vas, čini mi se poslednji put kad sam bio, govorili smo o tome da u jeku onog prvog udara pandemije 2020. godine, mi nismo zaustavljali radove, mi smo završavali i baš tada pustili novi pravac autoputa, onaj krak Kuzmin-Batrovci. I tad se govorilo o pravcu koji se radi prema Rači. A vidite, pre nekoliko dana lično obišao radove predsednik Aleksandar Vučić i kaže sad možemo pričamo o mostu. Ali nismo se zaustavljali, mi smo radili sve vreme. I ova nova investicija koja je ovde kod vas započeta, takođe dolazi iz Mađarske, vredna 24 miliona evra. To je samo jasan dokaz da ne prestajemo da radimo, da ništa ne ostaje samo kao mrtvo slovo na papiru, nego svaki plan mora da se pretoči u konkretan rezultat. I da nam je apsolutno važan svaki čovek u ovoj zemlji i svako mesto koje se u ovoj zemlji nalazi. Tako da na isti način radimo u svojoj Srbiji. Pitanja ekologije izuzetno aktuelna bila su u prethodnom periodu. I jedini rezultat, opet ja moram da vas pitam, kao za fabrike, kao za puteve, kao za železnice, kao za bolnice, kliničke centre, jedini ko ima rezultat je ko? Opet, jedini rezultat ćete pronaći samo u politici predsednika Aleksandra Vučića, jer nema nikoga ko je pre tog čoveka, odnosno pre njegove politike na nivou vlade, skupštine, na bilo kom mestu, primera radi, organizovao da se postavi filtracija na termoelektranama, da se uvode sistemi za odsumporavanje, da se radi masovno pošumljavanje, da nam veličina zaštićenih zona u Srbiji samo raste iz godine u godinu, a ne da se smanjuje, da se popravlja kvalitet vazduha, da se popravlja kvalitet voda. Mi danas pričamo o realizovanim postrojenjima za prečišćavanje voda od mesta do mesta. Ali sve ovo, čemu govorim sada, pre 5, 10, 15 godina da ne idemo dalje u prošlost, nikada niko radio nije. Čak nije bilo ni tema uopšte. Pa su se onda dosetili mnogi, valjda prošle godine, e, to je možda zanimljivo da nam bude tema u kampanji, ali osim ljudi koji su u stanju da beskrajno o nečemu pričaju, a jedan rezultat nigde nemaju. Dakle, jedan tamo izlaz iz termoelektrane da pokažu i kaže ovde smo filtar mi ugradili. Takav slučaj nemate. Sistem za odsumporavanje da kažu ovaj smo mi postavili. Takav slučaj nemate. Pre Aleksandra Vučića i politike koju predstavlja izborna lista Zajedno možemo sve, nikada niko. Zašto onda protesti i blokade? I onda vidite da je to zapravo samo priča, samo povod koji je trebalo da zamaskira nešto drugo. Da zamaskira želju pojedinaca da budu vlast. Jer nemaju šta drugo ljudima da ponude, onda su se ponadali, e sad ćemo da krenemo uz masovnu i histeričnu priču, ne valjaju nam, ne znam, voda i zemlja, ne valja ništa. A mi prvi kažemo, kao što prvi kažemo, nismo zadovoljni platama dokle smo stigli, jer hoćemo još ljudi, hoćemo da ih povećavamo dalje. Tako mi prvi kažemo, nismo zadovoljni što smo popravili, a jesmo popravili kvalitet i vode i zemlje, nego hoćemo da radimo na tome više i bit će tu mnogo problema, jer će mnogo para da treba. Ali danas vi pomake imate. I to je suštinska razlika. I kada pričamo o platama i kada pričamo o zaštiti životne sredine. Mi pred ljudi izlazimo sa rezultatima jedini i sa planom. Šta hoćemo da postignemo? Ponovo jedini. Dakle, kad kažemo za plate, hoćemo do 2026. godine da dođemo do prosečne zarade od 1000 evra u Srbiji, do prosečne plate od 500 evra u Srbiji. Tu vrstu konkretnosti možete da čujete samo od ljudi koji pripadaju politici predsednika Vučića, ali da imate razlog da im verujete, da imate povod da im verujete, takođe samo u tom slučaju. Jer ste videli da smo uspeli da podignemo te stvari i da nam rastu plate i penzije do sada. E, to vam je, rekao bih, zalog za poverenje za budućnost. Isto i kada reč o ekologiji. Mi kada kažemo, hoćemo da nastavimo sa tim, imamo sada program Čista Srbija. I radimo i na infrastrukturi i vodovodnoj i kanalizacionoj celoj zemlji. Već ste videli primera radi da se to radi u mnogim delovima Srbije i to vam je razlog da verujete da ćemo da nastavimo dalje. Čini mi se u Šidu samo preko 15 km te vrste mreže urađeno prethodnih godina, više od 1 milion evra je uloženo u to. To vam je razlog da verujete, nastavit ćemo da se bavimo tim. 38 miliona je već opredeljeno za to da se rade sistemi za navodnjavanje. I jednako kao i sve ostalo, kad ljudi vide da je bilo preko 1 milion da se uloži u škole ovde, onda znaju, ulaganja o kojima pričamo danas, realna su i moguće. Jer su to pokazala konkretna dela. Pomenuli smo proteste i blokade. Recite nam, kome odgovara destabilizacija sistema? Destabilizacija odgovara onima koji ne samo u normalnim prilikama, nego na normalan, pristojan, civilizovan i demokratski način ne mogu da dođu na vlast nikako. Dakle, kada pogledate sve one poruke koje
histerično emituje bivši režim. A znate da je reč o ljudima koji su sami svesni da oni ne mogu da pobede Aleksandra Vučića nikada nigde. Na izborima nikada i nigde. Iz jednostavnog razloga što rezultat nemaju kojim bi mogli da pariraju. Bilo kada na bilo koji način. Podršku naroda nemaju nikakvu. Znaju to nijako dobro. Šta god pričali, vidite sad ova neka smešna ubeđivanja, istraživanja lažna kojima mašu tajkuni, Đilas kaže, pobedit ćemo mi na ovim izborima, sam sebi ne veruje, kaže čovek, nateraćemo, ne znam, ako bude izlaznost 3-8 miliona, ovamo 900 hiljada, pa ako se desi, ne znam šta, Jupiter u Saturnu, e onda će Vučić da ima samo 1.800.000 glasova, a mi ćemo svi zajedno nagomili đuture i ovi, i oni, i levi, i desni, da imamo 1.450.000 i tako ćemo ga pobediti. I onda sad slušate to i vidite da je to smešno. Znači, da će 1.450.000 da bude više od 1.800.000. Neće nikad. Ne postoji matematika koja im je to veća. Ali to vam je onda pokazate da ti ljudi znaju da su to iracionalne priče, da je to obično kamuflaža za nešto drugo. Oni su svesni da na izborima da pobede ne mogu, zato će pokušati preko ulica. I to su radili već mnogo puta, pokazali da su spremni da izazivaju nasilje, da tuđu decu teraju, da valjda nečija glava bude razbijena, da neko strada, da bi na konto te priče zaseli na vlast oni koje narod neće. I ti ljudi hoće da destabilizuju Srbiju zato što u tome vide jedini način. Jer, ponovo, ko bi glasao za njih kada danas na jednoj strani imate samo bolje i plate, i penzije, i puteve, i pruge, i bolnice, i nove institute, nego u njihovo vreme. Ko bi glasao za njih? Kada zna da su na njihovoj strani, ako se to argumentima može nazvati, samo minus i propadanje u svakom smislu. Znate, pola miliona ljudi je ostalo bez posla u njihovo vreme. Za jednog mandata vlade. Kažu, bila je kriza. Pola miliona ljudi je ostalo bez posla. Šta ste vi uradili za njih? Jeste se postarali da bar jedan čovek bude vraćan negde na posao? Doveli jednu u fabriku pa da u njoj 10 ljudi spasete, porodici im sačuvate? Niste uradili nikad ništa. I onda da vi kažete pola miliona ljudi isterano na ulicu je bolji rezultat, to je fantastičan rezultat nego to što mi u stotinama hiljada brojimo novozaposlenih u našoj zemlji. Da li vi kao narodni poslanik imate neposredan kontakt sa građanima? Svakoga dana. I svako ko pripada izbornoj listi Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, ko zastupa politiku predsednika Srbije, ima tu vrstu obaveze da svakoga dana bude sa ljudima, naćete da vidite i na ulicama i da dolazimo kod komšija da sa njima razgovaramo upravo ovim stvarima. I to je takođe jedna stvar gde postoji jasan lični primer. Dakle, ako Aleksandru Vučiću u sve ono što radi, a danas vidite da se stara o pitanjima od cene nafte na svetskoj berzi, pa do zaliha koje mi imamo ovde i cene koje mi obezbeđujemo našim ljudima, a i tu smo obezbedili, uzgred budi rečeno, da nam cena bude bolja, da ne može da se poredi sa onim što se dešava trenutno po svim okolnim državama i u centralnoj Evropi, gde je po 2,5, 2, 8, 3 evra cena u ovom trenutku kad mi o tome pričamo, a mi je držimo oko 1,5 za naše ljude i za poljoprivrednike da bude još niža i da neće da se povećava, to im je država garantovala. Dakle, o tome brine i o tome se stara Aleksandar Vučić. O tome kako idu rute snabdevanja gasom u Evropi, pa opet da ga ima kod nas i da nestašice nema. Do toga kakve su nam devizne rezerve, koje smo takođe osnažili i pojačanim zlatnim polugama i sve to mnogima bilo smešno, ali smo mi tu radili na vreme. Pa od onih vitalnih životnih namirnica da imamo svega i da nam ne bude pitanje ni za 2 ni za 6 meseci da li ćemo imati dovoljno. U sve to nađe Aleksandar Vučić vremena da razgovara sa ljudima. Videli ste ga u Gornjim Nedeljicama kad smo pričali o ekologiji, da je lično razgovarao sa ljudima tamo i našao rešenje problema. Videli ste ga u centru Beograda pre godinu dana kada su se bunili ljudi koji su imali dug u švajcarskim francima. Pa je izašao iz kola, samcit na ulici sa njima razgovarao i dogovorio se kako ćemo to da rešimo i to je država onda zakonom pokrila. Dakle, ako on nalazi u svakom trenutku vremena da sa ljudima bude i sa njima razgovara, pa onda je kod nas potpuno prirodno i normalno da tu vrstu obaveza ima i svako drugi. Da li je zaustavljen odliv mladih u inostranstvo? Mladi su iz ove zemlje, nažalost, odlazili jako dugo. Mi pričamo ne samo o procesu koji traje decenijama, već generacijama. Ja ne znam, nisam još upoznao čoveka u Srbiji koji nema nekog rođaka u inostranstvu. I to vam je pokazatelj koliko to traje. Ali ono što smo uspeli da promenimo, ne možete naravno nikada da kažete nikada da je Srbija u nekom momentu postala Nemačka i da nema više motivacije ni za koga da eventualno ode tamo, da se tamo usavršava, završi neku školu ili da radi. Ali možemo da smanjujemo razliku između onoga što je Srbija i onoga što je Nemačka. I to je ta
promjena koje smo mi napravili. Mi tu razliku smanjujemo, s jedne strane obezbeđujemo ljudima sve ono što je zaista bilo neophodno za život, što je ljude obeshrabrivalo da mogu da zamisle sebi budućnost. Danas nalazimo argumente za suprotan zaključak time što negde imate posla u bilo kom delu Srbije više nego što ste imali pre 10, 20, 30 godina, što imate bolju platu nego što ste imali ranije, što imate i put, i bolnicu, i svu drugu infrastrukturu, ali i razliku u ukupnim kretanjima u onome što čini sve što se stvori na nivou godine u jednoj državi, kompletan onaj bruto proizvod. Srbija je danas po tom pitanju najbrže rastuća u Evropi, najbrže rastuća država. Dakle, godišnji rast BDP-a, kad pogledate za 20. do 21. godinu, jedna mala Srbija ima taj parametar bolji nego svi ostali u Evropi, što znači da smanjujemo razliku. Što je vas lično motivisalo to da znači kao da doktor razliku. Nauka ostanete u Srbiji? Sve ovo o čemu govorim. Sve ovo o čemu govorimo je motivacija za svakoga ko pripada, srcem pripada politici predsjednika Aleksandra Vučića, koja je član naše stranke, ali ne mora da bude član da bi tu politiku podržavao, i vidjet ćete ogroman broj ljudi koji sa velikim zadovoljstvom glasaju za predsjednika Aleksandra Vučića, za njegovu politiku, a kažu nisu lično zainteresovani za to da budu politički angažovani, ali hoće da podrže Srbiju koja se menja. Dakle, svi ti ljudi vam kažu isto. Hoćemo da se borimo za to da ovde stvari budu bolje. Znate, i ja sam kao i svi ostali. I ovo će vam reći bilo ko od naših narodnih poslanika da sa njim razgovarate. Video si jasan primjera u svom okruženju u nekom trenutku, na osnovu kojih sam rekao ovo ovako ne može. Ili ćemo stvari da promenimo i za to ćemo da se izborimo sami, ili će ovo sve da ode bez traga, bez ikakve šanse da se jednog dana okrene i povrati u nešto i ovo je pristojno. I svaki čovjek je u nekom momentu došao do te tačke kada je rekao umešat ću se lično, borit ću se, trudit ću se za to. Svako ko se na našoj strani politikom bavi, tu vrstu odluke je doneo. I onda kada vidite šta se desilo među vremenu, možete sa punim pravom da kažete vredelo je. Jer vidite da postoje ti jasni rezultati, ponovo naglasit ću to, podvučit ću to, postoje samo na strani politike Aleksandra Vučića, ni na jednoj drugoj ih nećete naći. I onda vidite da je itekako vredelo i da mi uspevamo stvari tu da promenimo. Ovi mladi ljudi koje ste pominjali malo pre, napuštali su zemlju zato što u njoj pre svega nisu vidjeli nikakvu perspektivu. Ne meri se ona uvek samo novcem i ne meri se uvek samo kvalitetom usluga koje možete da dobijete. A kad saberete sve to zajedno, znate šta ti mladi ljudi danas kažu? Kažu, vidimo da se to u Srbiji promenilo. Da ono što su nam nekad bili razlozi da odlazimo, sad se to promenilo. Znate da dosta njih dolazi nazad. Vi u svakom naučno-tehnološkom parku koji je lično otvorio Aleksandar Vučić možete da pronađete ne jednu, nego nekoliko kompanija koje su napravili naši mladi ljudi, koji su u nekom momentu otišli iz Srbije, ali su onda rekli, e, vidimo da se stvari menjaju. Mogu ja sad sebe da zamislim tamo, da tamo živim i tamo svoju porodicu da razvijam. Pa se onda vratili, napravili svoje firme ovde. Angažovali druge mlade ljude koji su se među vremenu školovali. I to vam pokazuje da smo stvari zaista promenili. Dakle, smanjili onaj odliv ljudi koji smo imali, da se manje odlazi, mnogi je motivisali, ohrabrili da se vrate. I ako budemo nastavili da radimo mudro, pametno, pre svega čuvali mir, čuvali stabilnost, a to znači podržavali politiku koja vodi ka napretku društva, ja sam uveren da ćemo da nastavimo i tu da pravimo samo dobar rezultat. Da li je to vaša poruka građanima za kraj ove večerašnje emisije? Ne samo ovog proleća, mada je sad to možda važnije zbog teške situacije u Evropi nego inače, ali to važi uvek. Moramo da budemo ozbiljni i odgovorni i da shvatimo da samo rad pravi rezultate, da nam niko ništa pokloniti neće. Ovaj svet je takav da svako svoj interes se gleda, a mi konačno jesmo u situaciji da vodimo računa o svojim interesima, da vodimo politiku koja se stara o tome što je potrebno našoj državi i našem narodu. To treba da sačuvamo, isključivo takve politike da se držimo, da ponovo čuvamo i mir i stabilnost i ekonomski razvoj, jer samo tako Srbija može da nastavi da pobeđuje. Pokazali smo da umemo da pobeđujemo, ne samo da se takmičimo u onim ligama u kojima sebe nismo mogli da zamislimo nikada, nego već i da pobeđujemo upravo u takvom društvu i okruženju. Srbija to zaslužuje i zbog toga 3. aprila ja mislim da je izbor potpuno jasan. To znači podršku za Aleksandra Vučića, predsjednika Srbije, podršku za izborne liste koje nose njegovo ime, čiji je on nosilac, koje nose naziv Zajedno možemo sve ovog proleća, i to onda znači jasnu, ubedljivu podršku, rekao bih ubedljiviju, glasniju nego ikada ranije, upravo zato da sutra niko ne bi mogao da postavi pitanje koji pravac je Srbija odabrala. Srbija je odabrala da pobeđuje, da živi i da ima budućnost. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vam puno na pozivu. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji i prijatno večer.